Jel ti nedostaju češkanje i maženje sa Majom? Tad si bio najnasmejaniji. Prvo, Maja i ja se nikad nismo češkali i mazili, evo to može Maja da kaže. Pa je li tako, Maja? Tako da to može ona češkali da kaže sve. Češkali ste se drugarski. Evo, Maja kaže da ste se češkali, ali drugarski. Jesmo provodili vreme, da, Maja dobro zna šta smo pričali, ja i ona. Čekajte, ljudi, jeste li se češkali ili niste? Ne, nismo se češkali, evo, vreme smo... Evo, kaže Maja, jesmo drugarski. Pa ne, ono drugarski smo se zadrali. A, ono, da, jesi me po glavi. Evo kako, evo ja ću da budem sad bebica. Volim, ja bih hvala da vidimo to drugarsko češkanje. Može, drugarsko. Evo ovako, sedite vi, evo bebica sede ovde. Ovako smo ležali. Dobro. I... Ovako drugarski. Eto to. Mene da uslikaju tako odmah i bila svim naslovnim stranama. Tako da... Kažu da vi niste bili. Naše razgovore dobro su svi čuli. Znači, bilo je češkanje, bebice. Pa ne znam, ja se stvarno ne sjećam toga. Ja znam da me je po glavi par puta kad sam... Pa vi se ne sjećate onoga što ne želite. Po glavi par puta kad sam plakao, da. Ali dobro se zna koji su naši razgovori bili, u kom smeru su tekli. Ja ću sad odmah... Kad je čujemo Maju? Ne bih voljela sad da ispadnemo smešni, da nam puste klip ili nešto tako, pa da ispadne da lažemo, da se nešto skriva te budalaštine. Jesmo ležali, jesmo se družili. Ja znam da si me po glavi. Samo sekundu. Tu je Slađa uvek bila sa nama, stvarno. Nikad nismo imali nikakvu relaciju, osim prijateljske. Ja njega gledam kao brata. Bebica je meni stvarno drago. Miljana, zašto Bebica beži od toga da sada kaže, prizna da ste se češkali? Pa da ne bi ispalo zbog Miljane, da Miljana ne protumači pogrešno, ali evo ja ću reći stvarno kako jeste. Da, jeste. Ali totalno na drugarski, prijateljski način, bratski, nikakva... Znaš zašto kažem? Da ne bi pustili ljudi klip i posle ispadamo Mila žovi budale, da sad ovde pričamo jedno, a nešto sasvim... Osjećam po glavi da si ga češkala, je li češko i on tebe? Pa nije. Bilo je samo ono drugarski, tu je bila i Slađa 100 puta sa nama, nikakva ljubavna konotacija, uvek smo pričali, on je meni uvek pričao o Miljani, ja sam njemu pričala o svojim problemima. Znači, stvarno, bebica voli Miljanu kao Boga, to je očigledno. Ja sad pričam kako jeste, da ne bi se ispostavilo nešto totalno drugačije, pa da izgubi poverenje ona u njega i da ispademo lažovi. Bilo bi smešno. Zola zbog pogleda dobio šut kartu, što bi dobio bebica za češkanje. Tako da, stvarno, da se ne protumači pogrešno, Miljana mene odlično poznaje, zna kako ja razmišljam. Bebica je meni bukvalno kao brat i uopšte nikada nisi imala tu relaciju sa njim, niti on sa mnom. A da smo ležali, družili se, zezali, to jeste. Hvala. To je to. Znači, rešili smo to sa češkanjem, da ga je ipak bilo. Idemo dalje. Pitanje je...